Evo, imali smo gosta koji je učestvovao u emisiji Nikad nije kasno. A da nikad nije kasno ni zašto u životu, primjer je naš sljedeći gost. Katarina i ja smo ga najavile na početku emisije. I sad ovako, meni je još draže zato što je ovo pravo vatreno krštenje. Zašto vatreno krštenje? Zato što gospodin koji je ovdje pored nas, Joca Milanović, prvi put gostuje u nekoj emisiji u smislu razgovora. Pevao je pesme, ali danas će prvi put razgovarati ovako ispred kamera i to još uživo. Ja sam rekao, nemojte da se plašite, nema treme, ovo je uživo emisija. Joco, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Dobro nam došao. Hvala, hvala na pozivu. Pozdrav za sve goste, Grand televizije i naravno goste u studiju. Je možemo na ti? Naravno. Odmah da kažemo, mi ne postavljamo teška pitanja, ni policija nam nije ravna. Sad će reflektor ono da se upali. I to je to. I krećemo. Sad, s obzirom na to, znamo da imaš 34 godine, snimio si pesmu koja se zove Prvo pa muško, dobio sam sina. Tako je. E sad, o tome ćemo pričati u nastavku, ali mene zanima koliko se ti već baviš muzikom i zašto je sad ove, pa iz Isusovih godina si prešao da radiš ovako ozbiljno i na pravi način. Pa evo, bavim se muzikom 15 godina i ono, krajnje vreme više nešto konačno da snimim i ja. Ovo je, eto, čisto sa nešto iza mene. Pesma je narednog karaktera, namenska što bi se reklo. I onako na prvu kad sam vidio tekst, svidjela mi se. Snimio je naravno kod gospodina Patala u Požarevcu, ovom prilikom ga pozdravljam, i njega i tekstopisca Milana, mog velikog prijatelja. Veliki pozdrav i od nadzornih. Moje pitanje je samo 15 godina. Šta si čekao 15 godina do sada? Šta se to nije poklopilo? Pa iskreno, popravio sam veliki tremaroš. Eto, to je doprinulo da se uopšte ne pojavljujem. Propustio sam i Zvezde Granda. Moraš se vjeriti kad nikad nije kasno. Ne, sad si ti polako krenuo. Možda nećeš morati u Nikad nije kasno, vjerojatno ćeš do te njihove, do limita s godinama napraviti karijeru. Mi ti to stvarno od srca želimo. Nadam se. E sad, zanima me, znam da nisi imao tremu pred gostima na veseljima. Znam da nemaš tremu kad izađeš da pevaš pred mnogo ljudi. Zašto trema od kamera? Zašto tolika trema da se upustiš uopšte u sve ovo? Ne znam, to je nešto jače od mene. Prosto kad vidim kamere u studiju, prosto neverovatno, ali zaista što ste rekli na početku, desilo se na svadbi i po 1000 ljudi, izađem, otpevam bez problema, nemam treme, ali kad su ovako emisije uživo, baš mi onako... Ali dobro ti ide. Za početak ide super. Za prvu emisiju, da. Da li ti je drago što je ovo baš prva emisija? Jeste, drago mi je za produku od vas u emisiji. Veliko mi je zadovoljstvo što sam na najboljoj televiziji u regionu, sigurno to je Grand televizija. Hvala lepo. Pratiš ti inače Grand televiziju i Grand magazin? Da, već duže godine. E pa lepo. Znači, dopada ti se kako mi to ovdje radimo. Sad zanima me, ti si, pretpostavljam, na saradnike, na to kako radiš i gdje radiš, narodnjak. Jeste, pravi narodnjak i duže niz godina da snimam ovo što sam već krenuo. Znači, dobio sam sina, imam još jednu namensku pesmu koja će biti za nekih mjesec dana. Dobio sam bliznice, treće. Da, da. I to je prošlo sasvim zadovoljavajuće, što sam presrećan. Čak se na terenu mi kolege javljaju da se već traži na svirkama. Da. E, to je prava stvar. To je prava stvar. Kad kolega javi da peva tvoju pesmu, mislim da si, da to znači da je dobro. Mislim, iskreno, kad dobijete dete i na rođenju, prvi udar, šta će otac poručiti. Tako je. Tako i tekst nosi, dobio sam sina i ima. Ma i ako čerku dobije, ti si čero, tatin, sin, pa nastavi, dobio sam sina i peva. Da, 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 tako je. Pesma Dobio sam sina, da li je to neki put kojim ćeš ići dalje? Da li će sve tako biti namenske pesme ili će biti nešto što... Mislio sam da uradim dve, imam još jednu pesmu koja će izaći, kažem, za mjesec dana. Planiram ispred leta još jednu pesmu, malo drugačiju, naravno. Evo, tom potom to ćemo vidjeti. Malo što sam pričao i sa gospodinom Šljivićem u vezi spota i tako da to su neki planovi za ovu 2019. godinu. E pa znači imamo sjajne planove, bit će i video, bit će i pesama, ali ono što me zanima, čija se tebi karijera dopada? Ko su na neki način tvoji muzički uzori da znam u kom pravcu ćeš da ideš što se muzike tiče? Pa evo recimo, meni se dopada rad Radiša Uroševića, Milanče Tarosavića, pokojnog Save Rosinovića. To je neki moj pravac na... Ja pesme volim da pevam na svojim nastupima. I to mi možda i najviše i leži. Taj melos, pravo što bi rekli Šumadija. Pravi narodna pesma. Šumadija. Da.
kad smo spomenuli gospodina Radiša Uroševića, doći će sledeće nedelje, rekao je, veliki pozdrav za njega. I stvarno su to neka imena koja su velika na, našoj estradi. A šta je ono što voliš privatno da slušaš? Je li to isto ta muzika koju voliš da pevaš ili ima nešto što... Pa ja u principu slušam sve što je dobro, naravno. I nešto i zabavno, naravno, ako je to dobro i kvalitetno, i rock, naravno. Ali ono pretežno slušam narodno ovako u kolima i dođe mi to neki kao ispusni ventil posle svirke da se ja na neki način opustim, tako da pustim tako u kolima. Odvrneš neki narodnje? Jest. Jel pevaš u kolima? Zavisi kako kad. Kako kad, dobro. Vidiš, neki pevači kažu da je njihov ventil kad uđe u kola da čuju samo zvuk motora, da ne čuju muziku. Tišina. Ne, meni nikad muzike nije dosta, zato što to volim i bavim se time, naravno, iz ljubavi prema muzici. Ja, pa to je najbolje. Gdje najviše nastupaš? U kom te kraju najviše ima? Jel u Srbiji ili te ima i u inostranstvu? U Srbiji najviše radim. To je okolina Požarevca, znači veliko gradište, mesta, znači Smederevo, znači na tom potezu sam najviše. Naravno, radim i po Srbiji, Kragujevac, Kraljevo, gde me god pozovu, ja sam tu, tako da... Ništa ti nije teško. Jesi. Ali imaš sina? Imam sina i ćerku. A, super, znači sina i ćerku. Dakle. Pa dobro, 15 godina nisi snimio pesmu, ali zato si imao najbitnije životne neke stvari i obavije. Tako je. Sad je vreme za karijeru. Koliko oni imaju godine? Jel te gledaju, jel te podržavaju? Čerka ima 2 godine, sin 6. Oni su u vrtiću, tako da nadam se da će pogledati to na YouTube-u. Još nisu svesni svega što se dešava oko njih. Supruga, pretpostavljam da te podržava, da pomaže. Tako je. Je li ona zadužena za styling? Pa jeste. Jeste, ona je zadužena za styling i ona je možda moja najveća podrška. Možda da nije bilo nje, ne bih i ni snimio pesmu. Jer sve je ono bilo, kad ćeš da snimiš, ono, sve odlaže sad i sledeće godine. I sad je došlo već. Rekla, nema više sledeće godine. Eto šta je žena u životu muškarca. Jeste, i evo dokaz za to. Mnogi neće da priznaju, ali ipak smo mi žene... A ovo muškarcima vetar u leđe. Jeste. Kad smo normalne. Tako je, baš tako. Kad smo normalne. Znači, 2019. će biti definitivno u znaku karijere i definitivno u znaku muzike. Još dve nove pesme, sigurno. Još dve nove pesme. Znači, jedna će biti, ja se nadam, krajem ovog meseca. Rekao si da je namenska. Isto je namenska. O čemu se radi? Zavičana je pesma. Radi se o... O nostalgiji. O nostalgiji i neću ništa unapred da bude iznenađenje. Naravno, bit će to od nekog od vaših narednih emisija, promocija, vidjet ćemo gde. A sljedeća pesma je, ja mislim, u maju. Znači, ono ispred leta, nešto malo drugačije. Tako da, eto, imam dve pesme namenske i jedna malo, eto, malo za novije generacije. Znači, prošarano. Za svakog ponešta. Tako je, tako je. Ovo jeste prva emisija, ali nije ni zadnja ni poslednja. Svakako ćeš doći ponovo u Grand Magazin sa novim pesmom, da i ovde mi to ispromovišemo na pravi način kako treba. Samo još jedno pitanje, da li bi želeo, da li ima želju za nekim duetom? I za kim? Pa trenutno nisam razmišljao na tu temu. Naravno, nadam se da u budućnosti bit će prilika. Nadam se. Naravno. Biće, zašto da ne. Sad si rešio da se tome posvetiš u potpunosti, tako da verovatno ćemo još mnogo toga novog i zanimljivog čuti i videti od tebe. Hvala ti puno što si bio sa nama. Hvala vam na poziv. Nadam se da nije bolelo. Nije bilo strašno. Pa fenomenalno si bio, stvarno. Super je bilo, vidjet ćeš na YouTube-u. Mi imamo naš kanal, sva gostovanja se tu nalaze, tako da možeš pogledati i to verovatno danas popodne. I evo, samo bih iskoristio ovu priliku da pozdravim sve ljude širom sveta. Prvenstveno da pozdravim gospodina Šljivića, koji je meni omogućao da doći na vašu televiziju. Dragana Milutinovića, oca od Tamare Milutinović. Hvala mu njemu i to je to od mene. Gledamo se u nekoj drugoj emisiji. Veliki pozdrav za sve ljude koji tebe vole da slušaju i za tvoju porodicu, za tvoju suprugu. Hvala joj što je bila taj vetar i što si konačno snimio pesmu i za tvoju dečicu. Veliki pozdrav, pa se vidimo u nekom drugom priliku. Hvala vam na pozivu. A do tada dobio sam sina. Sam sina, na čestitku došla sva rodbina, vesele se piju, nazdravljaju, ko najbliži što mogu i znaju.
vesele se piju, nazdravljaju, onaj bliži što mogu i znaju. Fukice pa su košulju moju, pa razvuče harmoniku svoju i zapeva gostima po volji da sin bude i od oca bolji. Fukice pa su košulju moju, pa razvuče harmoniku svoju i zapeva gostima po volji da sin bude i od oca bolji. Pištolji se čuju, grmi puška, rodila se prva glava muška. Otac stari od sreće zaplaka, radosnicu suzu pusti majka. Otac stari od sreće zaplaka, radosnicu suzu pusti majka. Fukice pa su košulju moju, pa razvuče harmoniku svoju i zapeva gostima po volji da sin bude i od oca bolji. Fukice pa su košulju moju, pa razvuče harmoniku svoju i zapeva gostima po volji da sin bude i od oca bolji. Tako nisam se napio, gostima sam svu noć ja zdravio. Bog je meni dao naslednika, plemenita, ja znam bit će dika. Bog je meni dao naslednika, plemenita, ja znam bit će dika. Fukice pa su košulju moju, pa razvuče harmoniku svoju i zapeva gostima po volji da sin bude i od oca bolji. Fukice pa su košulju moju, pa razvuče harmoniku svoju i zapeva gostima po volji da sin bude i od oca bolji.